Juče je održan sastanak sa predstavnicima Evropske komisije i MISP programa. Možete nam reći o čemu je bilo reči? Juče je održan jedan od najvažnijih sastanaka od početka rada regionalne deponije. To je sastanak sa Evropskom komisijom i sa predstavnicima MISP programa. Bili su prisutni predsednici sve četiri opštine, odnosno njihovi delegati, i juče je sagledavano od strane Evropske komisije praktično projekat deponije koji je realizovan. Na neki način data je jedna konačna ocena za početak rada deponije. Ono što ja mogu da izjavim, da sam dobio uveravanje upravo od predstavnika Evropske komisije da su stekli utisak da je ovo izuzetno pozitivan projekat, realizovan projekat, da je pozitivan start u smislu da smo sproveli ono što smo imali pre svega kao obavezu, a takođe i jedan plan za početak rada deponije, i da deponija nadalje može da funkcioniše kao samostalno preduzeće koje se više neće oslanjati na pomoć ovih institucija. Danas je, da kažemo, na dnevnom redu još jedan značajan sastanak sa predstavnicima komunikacionog tima MISP programa. O čemu će biti reči? Danas nastavljamo sa radnim aktivnostima u saradnji sa MISP programom. Kada je opština Pirot, odnosno opštine Pirotskog regiona, potpisala ugovor o izgradnji deponije, Evropska komisija, odnosno MISP program, se obavezao da na kraju izgradnje i sa početkom rada deponije dostavi i svoje viđenje jednog komunikacionog plana između samog preduzeća regionalne deponije sa građanima, sa korisnicima deponije. Tako da će u tom cilju danas sastanku prisustvovati direktori sva četiri komunalna preduzeća koja su zadužena za dovoz komunalnog otpada na deponiju, ja kao direktor deponije i predstavnici MISP-a koji će nam obrazložiti ovaj svoj plan koji su sačinili, da nam ga prezentuju jednostavno i da nam pomognu u njihovoj implementaciji uopšte preko pute medija i sredstava javnog informisanja ka građanima i ka krajnjim korisnicima regionalne deponije u budućnosti. Ovu godinu će sigurno obeležiti početak rada regionalne sanitarne deponije. Praktično ste ušli u drugi mesec i kako to funkcioniše? Pa mogu da kažem da iz dana u dan deponija sve bolje funkcioniše. Kad kažem sve bolje, mislim da se stvari polako dovode na svoje mesto, da jednostavno, kada smo prevazišli neke početne, one naravno probleme koje smo na neki način i očekivali, sada imamo jedan kontinuirani dovoz, imamo blago povećanje količine otpada, obzirom na sve jasniju viziju da se kompletan komunalni otpad sa teritorije ove četiri opštine vozi na regionalnu deponiju. I mislim da za par meseci ćemo moći konačno da damo već jednu sveobuhvatniju ocenu koja će upravo pokazati da i onaj plan poslovanja koji smo prezentovali odbornicima sve četiri skupštine, da će biti održiv na taj način što će deponija finansirati samu sebe i budućnosti.